Jednog jesenjeg dana, dok je lišće tiho padalo sa drveća, dečak si igrao loptom u dvorištu. Imao je 6 godina. Smeh mu je izlazio lako, bez straha, dok majka stoji na pragu kuće držeći sestru u naručju. Sine, dođi unutra. Dečak je zastao. Lopta mu je ispala iz ruku. Ušao je u kuću. Majka je klekla pred njega. Tata se neće vratiti. Deca često ne plaču odmah, ali tišina je bila glasnija od reči. Te noći kuća je disala drugačije. Sat u dnevnoj sobi kucao je glasnije nego ikada. Dečak je ležao budan, čekajući da se vrata otvore. Ali nisu. Na sahrani je video samo sanduk. Prevelik, pretežak, zauvek zatvoren. Majka je držala decu čvrsto, baba stajala ukočeno. Tišina je pričala više od reči. Kad je došlo vreme da pođe u školu, ruksak je bio veći od njega. Nije težak zbog knjiga. Bio je težak zbog pitanja koja niko nije postavljao naglas. Selo je bilo jedino mesto gde je svet bio miran. Deda ih je čekao ispod starog oraha. Njegov zagrljaj nije bio snažan, ali bio je siguran. Tu je dečak prvi put osjetio da i dalje može da stoji uspravno i kada sve izgleda izgubljeno. Godine su prolazile. Otac je otišao prerano. Deda je ostao koliko je mogao, a kada je i on otišao, ostalo je znanje. Da čovjek ne mora biti najjači, dovoljno je da ne ode. Ljubav koju osjećamo prema ljudima koje volimo, ostaje u nama i vodi nas dalje.